zapanula nezahvalna dužnost. Ono nije baš nezahvalna, neka ostane. Ođe iskoračit. Ovako. Ođe pogled međunarod sa dužom pauzom. Ođe bi morao neko da zaplače. E, da i to zaokružim crvenom olovkom. Evako, ha? E, ovo će stoju da potrese. Pa ću turit vako. Svatam te, stojo. Svatam te, moja stojo. Pridržite stojo. Da pridrže. A ovo ću plavom bojicom. Ovako. Sad da vidim kakvi mi je početak govora. U ovi teški, preteški, može se reći i žalosni čas, dragi naš druže i drugarice. Drugarice, dobro, dobro, ovo mora radi žena. Nene je zapanula nezahvalna dužnost. Nije baš nezahvalna, no nek i ovo stoji. Vako. Mene je zapanula nezahvalna dužnost da se oprostim obrene s tobom, što ovom prilikom i činim, pa se opraštam obrene s tobom. E, ovi će govor biti upamćen, javi se punem. Tom prilikom oproštaja tužna treba podvući da bi se od tebe i tvojemu liku koji se zamako na orak sa konopom osamara moglo ponešto i lijepo reći. Istaću na početak kako si ko mali imao sreće da ostaneš bez majke.